Ebe, 3,80, 4 metra. Na po dva. Po dva metra je do pete. Pa da. Jedno što je do pete. Pa da. Sad šta? Ne, sad nikad sam što imao do pete. Imao do pete. Imao do pete. Ne be, sad samo na sad pola pete. Ali da li je po šutu, oku je u...